Nikada dovoljno dobrih savjeta o vožnji i svaki od njih biće barem jednom primenjen u realnoj situaciji koja može odlučivati o životu. To je moto kojim se u saobraćaju rukovodi opština Zemun, stvarajući optimalne uslove za obučavanje i edukaciju budućih vozača koji su još uvek tinejdžeri, ali će sa volanom u ruci već sutra preuzeti potpunu odgovornost na autoputevima i bulevarima. Zato je ova akcija potrebna, korisna i iznad svega svrsishodna. Savet za bezbednost saobraćaja gradske opštine Zemun kontinuirano radi na podizanju nivoa svesti kod naših sugrađana o značaju bezbednog učešća u saobraćaju. Široka je lepeza aktivnosti koje sprovodimo na godišnjem nivou, a ciljne grupe protežu se od predškolaca do naših najstarijih sugrađana kroz različite projekte. Danas prisustvujemo još jednoj u nizu tribini koju organizujemo u saradnji sa Automoto Savezom Beograda, koja je usmerena ka budućim mladim vozačima. Danas su prisutni kandidati za vozače zemunskih autoškola i srednjoškolci zemunskih srednjih škola. Kada sutra budu sami u saobraćaju, setit će se ovih predavanja jer su ona direktno vezana za eventualne situacije u kojima se mogu naći. Mladi ljudi, tek na pragu punoletstva, vrlo brzo pamte, ali i zbog neiskustva prave i greške. Zato je tu savet stručnjaka. Meni je jako drago da je Savez za bezbednost saobraćaja gradske opštine Zemun zajedno sa Automoto Savezom i sa Saobraćajnim fakultetom uspeo da organizuje jednu ovakvu tribinu gde će mladi, da kažem, biti upoznati sa najopasnijim situacijama u saobraćaju i značajem nekih stvari koje su možda kod nas ovde malo, da kažem, negativno prokomentarisane, kao što je pojas, kao što je recimo vožnja dozvoljenom brzinom i tako dalje, jer svi znamo da su mladi željni dokazivanja. U cilju poboljšanja saobraćajne bezbednosti na putevima, opština Zemun već planira i sledeću akciju u kojoj će se besplatno deliti autosedišta za najmlađe sugrađane.